are a curse. Someone show the way. Because I might need someone to help me sleep at night and see another day. See another day. When you are all out of words, what is there to say? Otišla do Starbucksa po kafu i dobila sam neki kupon. Tako da sljedeća je besplatna, ali treba da odradim neku anketu online. Pa evo sad kaže ovdje, da odem na www.starbucksiskustvo.rs. O, ništa mi nije izašlo. Izlazi kada ukucam to. Dobro. Ne mogu da nađem tu anketu. Ajmo da imamo Starbucks anketa. Malo sam tužna zbog toga. Mislila sam da imam Starbucks iskustvo, Srbija. Danas sam dobila gdje je anketa. Nešto previdala, ali da li je moguće da mi pošaljete link ankete kako bih mogla da je popunim. Hvala. Aha. Ok, never mind. Ne znam zašto nije funkcionisalo, zašto funkcioniše. Počnem se kao oni ljudi što ne urade nešto do... Ja ne znam. Ok, napisat ću im, ups, izvinjavam se. Izvinjala sam se, napisala sam, ups, izvinjavam se, uspala sam da nađem, lep dan želim. Ajde sad da vidimo. Kako biste popunili anketu, molim vas donesite detalje sa računa u nastavku teksta. 309. Ju, ne 3900, bože gospod. Molim vas da ocenite vaše zadovoljstvo. Volim ovo novo i Likertovi skali. Ovo je Semantic Differential Scale u stvari. Znači, otprilike taj fazon imate od jedne krajnosti do druge krajnosti, pa onda imate pet različitih ovog. Kaže, ravnodušna sam. Izuzetno zadovoljna. Ali ravnodušna sam. Molim vas da nemate razlog zbog čega niste bili izuzetno zadovoljni iskustvom. Pa jo, realno, brate, zašto sam zadovoljna, nisam izuzetno zadovoljna. Zbog čega nisam izuzetno zadovoljna? Ja sam stvarno, ja ne znam ovdje treba da odgovorim na ovo da sam. Posljednja grupa pitanja koja slijedi isključuje... Ok, hvala vam što ste odvojili vrijeme da popunite našu anketu. Jeste sljedeći validacioni kod na vaš račun. Eto. To dakle čuvamo. Znate što je još bolje od svega? Kako volim ovako neke jednostavne stvari u životu. Jeste što u hlebi kifle. Svaka šesta kafa je besplatna. Sada imam ove dve besplatne kafe da me raspolože. Koliko kafe pijem napolju, mala i ne dobila besplatnu kafu. To smo odradili.
Zdravo. Ok, snimam ovo nekoliko dana kasnije, zato što iskreno želim da završim ovaj vlog. Počnem sledeći u nekom drugom raspoloženju. Dobrodošli u kameru na tabletu. Ovde upravo sam jela večeru. Iskreno, ovih dana sam se dosta razmišljala. Kao Mirice, mogli bi sve ovo da ispišeš o čemu razmišljaš? Jer sam razmišljala mnogo, ali mnogo. Gotovo je u nekim trenucima bilo i opterećujuće. I onda sam se setila da ja zapravo pravim videoklipove. Da je to moj dnevnik i da ga kačim online da svi vide. Tako da evo nas. Sve vrijeme mi se vrti citat u glavi koji ste vidjeli na početku. There's no optimism without acceptance. Dakle, nema optimizma bez prihvatanja situacije. Kako je god. U kakvoj god da se nalazite. Koja je neka poruka obeležila prethodni period, definitivno jeste ta. Bilo mi je potrebno vremena da idem i da ne nosim kameru sa sobom. Bilo je mnogo takvih momenata ove nedelje. Vratila sam se kući večeras i posle dugo, dugo vremena sam se zapravo ostala spremna i rekla sebi, ok, mislim da sam napokon spremna za neku rutinu. Zaista verujem da mogu da je stvorim i da mogu da je ispratim, jer mislim da do sada svaki put kada sam stvarala neke rutine, jedna stvar ne bi pošla kako treba, ja bih se odmah demotivisala, baš zato što sam imala to neko razmišljanje već u sebi, dok je pravim veče pred, kao, of, sigurno nećeš moći ovo da izdražiš. Iako volim da budem zauzeta, ako volim da se bavim različitim projektima, bilo je lepo jednostavno ne stavljati očekivanje na sebe u vezi sa bilo čime i naravno srećna sam što imam privilegiju da mogu to da uradim. I možda nekako ova priča onako all over the place, znam da jeste, znam da ovo nije jedan od onih strukturnih vlogova, mislim da bolje od ovoga ne može, da realnije od ovoga na kraju krajeva ne može. Mislim da sam definitivno mnogo situacija sama sebi najgori neprijatelj i bilo mi je potrebno da imam to neko vreme u kome neću stavljati očekivanja na sebe, jer sam primetila da stavljanje očekivanja je počelo da me blokira više nego da me gura napred i htjela sam samo za moment da usporim, samo za moment da pogledam sve oko sebe i evo što da vam kažem, prelazim 25.000 koraka. Ja mislim da nikad u životu ovoliko nisam šetala BG-om. Mi je toliko pomoglo, u stvari toliko je na mene uticalo kao neka terapija da sam u fazonu sada posle dve nedelje, mislim ravno dve nedelje to radim svaki dan. Danas sam otišla na Kališ i uvek odem tamo samo kako bi gledala u reku, kako bi gledala u grad. To sam od uvek radila, još od srednje škole. Samo pogledam u sve to i ponekada su misli toliko jake i toliko tabova imam otvoreno da ne mogu da vidim tu sliku jasno. Da li me razumete što hoću da vam kažem? Ne znam, otišla sam večeras i sve je bilo toliko kristalno jasno i samo sam počela da se smeškam. I da. Da, nema optimizma bez prihvatanja. To je bilo to za ovaj online dnevnik. Pokušavam da isključim taj mozak u glavi koji govori Milice, moraš da imaš bide koji imaju jasnu strukturu i koji imaju neku priču koja je uvezana, ali ovaj vlog je jednostavno neuvezan. Baš onako kako sam se ja osjećala u prethodnom periodu, ivici jednog burnouta. Možda sam čak i bila u burnoutu već jako dugo, samo nisam znala. Možda je ovo zapravo izlazak iz burnouta. Bilo kako bilo, sutra izgleda bolje. Razliku od proteklih 6 mjeseci, danas nisam žarko želela samo da veče dođe kako bih mogla da legnem da spavam i kako bi dan prošao. Tako da, to je valjda uspeh, samo po sebi. I što, nadam se da ste mi vi okej, da ste mi vrijedni, radni, nasmijani, najpre zdravi. Volim vas. To bi bio moj online dnevnik. Zaključno sa 7. septembrom. When you are all out of words, what is there to say? Feeling like my dreams are a curse, someone show the way. Because I might need someone to help me sleep at night and see another day.